nisam pripremio nikakvih slika zato što ja znam da se vi kreativni. Tako da, eto sad ćemo naštima dvoje i hoćemo šarati, slikati. Jeste slikali pistovima do sad? Da. Jeste. Onda vam ja ne trebam, onda ste vi tu sami, ali i sami. Znači teren broj 1, 2 zežok, da je neko... Sačekaj, nek se presvuče. Jeste, evo. Evo, uđe. Ajde, sve što je šta, naš.